Mi volimo da kažemo disperzija intelektualnog kapitala. Nekako odliv mozgova ima prizvuk, možda malo neprimeren. Jeste veliki problem i ne možemo ga rešiti. Kao što ne možemo rešiti ni problem medija, problem kulture, odnosno nekulture, problem akademske zajednice, ali ono što možemo da ne prestanemo da ih rešavamo. Jedan od načina jeste udruživanje, upravo ono što večeras radimo u Pirotu sa dragim ljudima, sa ovim našim domaćinima i drago mi je što prvi put ja bivam pitan, a vi ispitujete. Protokol koji potpisujemo daje okvir za saradnju. Naravno, koliko ćemo mi to uspeti, na koji način i u kojoj meri da afirmišemo, do nas je. Daje okvir za dobru saradnju i mislim da je to možda baš ovde iz Pirota početak jednog umrežavanja koje možda može da nasluti rešenje problema. Počeli smo kao Departman za novinarstvo. Pre 3 godine, odnosno sad će evo 4, smo osnovali Studijsku grupu za komunikologiju. Tako smo sad Departman za komunikologiju i novinarstvo. Umeđu vremenu smo postali najbrojniji prema studentima na Filozofskom fakultetu. Ne znam da li smo uspešni, ali kad vidim vas, i kad mi postavite ovako pitanje, onda znam da smo nešto dobro radili. Mnogo je studenata izašlo, nažalost ne rade svi u struci. Možda će i tome jedan put doći kraj, ili bar početak rešenja problema. Šta im govorimo? Mnogo toga im govorimo. U stvari, polako se i mi preorijentišemo sa onog lošeg iskustva ili onoga što shvatamo da iskustvo ne može da reši ovako nagomilane probleme i ovako brze promene. Mislim da se više postavljamo u poziciju pomagača mladim ljudima da stasaju i da pokušaju da uspiju u toj profesiji. Jeste interesovanje veliko, možda najveće do sada. Međutim, valjda počinje i da raste ta kolektivna svest o problemu koji imamo. Šta se dogodilo, pa smo mi najvažniju komunikaciju u društvu, ovu masovnu medijsku, prepustili stihiji, zanemarili kulturu, jezik, baštinu, sve ono što nam je najvažnije, to nikome od nas nije jasno. Međutim, mladi ljudi možda prepoznaju nešto što mi ne možemo da prepoznamo i zaista u velikom broju se javljaju, možda otprilike 2 na 1 mesto imamo. S tim što je i za komunikologe veoma veliko interesovanje. Možda čak i više nego za novinare. No to je ista profesija, samo možda u kontrašihtu. Svakako će jedni i drugi, da kažem, kreirati javnu reč, možda ne za 2, 3, ali i za 5, 6 godina, sasvim sigurno.